I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnovi video Magična družina. I ovaj videoklip će biti tu i tamo story time. Neće biti mužjački story time iz razloga što nema karanja, koji tu se nema tih nekih stvari, ali bit će jako zanimljivo. Zanimljivo za osobe, jer za sve vas, najvjerojatnije, osim za one baš koji ne vole ovakve teme i ostalo, ali za dosta vas će biti zanimljivo iz razloga što kao osobe imamo tu neku znatiželju šta se dešava nakon smrti, šta se dešava tokom dekompozicije tela nakon smrti, sve te četiri faze, kako, šta, gde. I jednostavno, koliko god se plašili i zazirali od te teme, plašili se smrti, shvatili to kao nešto najcenije što može da se desi bližima i nama, to je jednostavno deo života i što se pre, ajde kažemo, suočimo s time, to nam je bolje, a iskreno to je neka stvar, jedna stvar, jedna jedina stvar u životu sa kojom suočio se ili se ne suočio, suočit ćeš se. Tako da, isti ti kurac. Znači, od te teme ne možeš da begaš. E sad, ja sam baš zbog toga i razmišljao da li uopšte da pričam na ovu temu, zato što je jako crna tema i čak i ako ja imam tu neku znatiželju, malo veću znatiželju o tome šta se dešava nakon svega toga i ostalo, toliko da, eto, kažem, gledam te neke klipove na raznim sajtovima, zanimam se i kažem u tu neku, u toj nekoj medicinskoj sferi oko dekompozicije tela, sve te četiri faze me jako zanimaju. Manje više autopsija, to mi ne godi za želudac. Tako da, eto, ja jednog lepog dana kada sam išao u bolnicu da snimim moju glavuđu, gde sam kasnije saznao da imam cistu i veoma lepe vesti me sačekale, u tom nekom, aj kažemo, period između, ja mislim da sam čekao ili sam završio snimanje, tako nešto. I s obzirom na tu neku novonastalu situaciju gde bukvalno radi jedan doktor na četiri smene, nije bilo nikoga u bolnici i sad, mrtvačnica je samo deo gde se drže mrtvaci, ono kao oni stišnjeni, oni uključeni. Znači, tu se samo drže leševi, znači, pod određenom temperaturom, da se ne bi pokvarili, pa čak i ako su pod određenom temperaturom, naravno, dekompozicija tela se i dalje nastavlja, ali veoma usporeno. Znači, mrtvačnica služi samo za storage mrtvaka i da se sačuva i dok se ne identifikuje, dok se ne odradi šta treba. A autopsija da se vrši, većinom se vrši u nekom drugom, znači, blizu je mrtvačnice, ali je u drugoj prostoriji. Hvala Bogu, ja tu ušao nisam. Znao sam tačno gde sam jednom kao mali pokušao duđem, ali sva sreća, bio sam ometan time što su bile zatvorena vrata. Pum. I uglavnom, meni je od tad ostala ta neka znatiža, znači od mojih tih 7 godina, 8 kada sam saznao da je to tu i kada sam hteo da uđem, ali bio katanac tu, imao sam, aj kažemo, tu neku želju ili kao nešto neostvareno ili kao šta već, teo sam duđem. I danas dan imam, aj kažemo, neku tu fascinaciju prema tome, jer to je nešto toliko divlje, opet nešto o čemu slušamo i gledamo i ostalo, ali opet s druge strane, jebo mamu, bežiš od toga, zazireš. I jedno je kada to vidiš, a to je lično, a drugo je bliska osoba i ostalo, a drugo je kada vidiš nekog ko jebeš ga, nisi ga ni znao, ni poznao, ni tišta. E, to je nešto što bih ja teo da vidim. Znači, to je razlog zašto sam, ja rekao, ajde da progvirim, da uđem i ostalo, rekao, šta mogu da mi urade, kažu, izađi napolje. To je to, pa izađem napolje. Nisam ni mislio da kampujem tu pičku manju. Kada sam ušao na ta prva vrata, mislio sam da je to, međutim, bio sam zajeban, vidio sam druga vrata, rekao, ok, ova druga vrata će biti zatvorena, kao što sam mislio za prva, ali sam se zajebao. Međutim, i prva vrata su bila otvorena, jer su se samo otvarali onako vratno za lakše unošenje sa onim kolicima. Mislio sam da je vizualno nešto najgore što ću moći da zateknem. Mislio sam da ću da zateknem leševe svugde okolo, okačene i na plafon i ostalo, odmah autopsije tu na stolu, krvave leševe, raskomadane i ostalo, kad odeš u Maxi, brate, u deo za mesaru. 5 minuta sam pričao
uzalud. Zato što sam provalio, dok sam pričao i mahao rukama, slučajno sam stisnuo stop recording i pričao sam 5 minuta kod debilo uzalud. Ali nema vas. Gde sam stao? Uglavnom, pored te jako zajebane hladnoće koju sam osetio i pre nego što sam ušao na prva vrata, pored, iščekivanja raznih scena tu, mislim, nisam znao da će tu da bude neki pokoj ili kao ono, mesari ili šta već, jer u većini mrtvačnica se samo zadržavaju leševi do identifikacije ili do autopsije ili čega već. I većinom je u sastavu mrtvačnice, u drugom delu, u druga prostorija, tu se odrađuje autopsija. U većini slučajeva ima negde, gde, koliko ja znam, ima negde gde se radi u istoj toj prostoriji, jer je valjda lakše otkuzam samo ga iseku, šta urade i samo ga baci tamo u frižider nazad. Mislim, ne frižider ovaj frikom, frižider nego ovaj za mrtvake. U nekim je ovako, u nekim je onako, ali sam ja, eto, išao ka toj činjenici da sam ja te sveće da je to u nekoj drugoj prostoriji. I naravno, kada sam ušao, otvorio sam ta vrata. Pre toga sam naravno imao još jedan strah, a to je da ne budem izdevetan zbog toga što sam ušao u tu prostoriju, ali tešio sam se time da je ovo pravna i demokratska država i da nije tako lako dobiti batine da što sam ušao u taj neki facility, mada uvek postoji šanse za to, tako da zapamtite kud se krećete. I uglavnom ušao sam unutra i to je toliko bilo hladno da je to nemoguće i mislim, treba da bude hladno, jebi ga, da zakidaju na ladnoći, ne bi bilo baš zabavno ni za njih, ni za nas, jebi ga, mrtve, boli kurac. Uglavnom, ono što ću kažem jeste, bilo je dosta hladno i sam prizor te prostorije je nevjerovatan. Naravno, ne znam da li sam ovo pričao prema što mi se prekinulo, ali uglavnom, naravno da je bilo tih nekih, nije bilo bolešljivih tih boja zidova u bolnici, ono kao plave ili ne znam, žuti, zeleni ili kakvi god da su, nego sivi, nekako čudni sivi, da li zbog odsjajavanja od tih frižidera, ta svetla, ona LED svetla, koja su gore i koja, makoliko da sijaju jako, opet ne sijaju dovoljno jako. A opet s druge strane, ako se zagledaš, sijaju dovoljno jako. I od 10, uvek od 10 svetala, 4 šteka. Onako, zlokobno. I ja mislim da to rade namjerno. Ja mislim, bati moj, kada ugrađaju to u mrtvačnice i ostale te neke jezive prostorije, da to rade iz fabrike, nabave, zajebavaju narod. Zajebavaju narod. I ne samo u horror filmovima i igricama, man. Ne, ovako, man. Ja kad smišljam operaciju u očiju, tebra moj, ja ovako, znači, treba da imam operaciju, čekam, ono, počelo svetlo ovako da treperi, ako majku tijebem, dva dana sam ležao, ili tri dana, evo ti sad si našao da treperiš. Uglavnom, skrenuo sam sa teme. Ti jezi u frižideri gde čuvaju mrtvake da kuliraju, kapirate, kuliraju zato što na engleskom cool znači ladno. Nema veze. Uglavnom, ti jezivi, to je bilo nešto najjezivije i naravno ti, bilo je 3-4 stola za, za polaganje mrtvaka ili ti leša, ili ti tela preminule osobe, kako hoćete da ga jebem. I nije bilo ni malo, iako je bilo sve čisto, hvala Bogu, bilo je sve čisto, nije bilo nimalo za prijatno videti tako nešto, jer toliko je bilo jezivo. I ta neka, znači, ne samo jezivo kao, bate, tu su bili mrtvaci, ili bate, jednog dana ću ja tu da ležim, ili da, nego bate, neki osjećaj koji ne mogu da opišem. Kad smo kod toga da ne mogu da opišem, takođe, pored tih nekih vizualnih zastrašivanja i situacija, ja sam osetio još nešto što moje čulo mirisa do sad nije namirisalo ništa slično. A verujte mi, meni smrde noge jako mnogo i moj nos se navikao na mnogo toga, ali na ovo nije jer sam prvi put susreo. Svi smo mi prošli pored neke umiruće životinje, to jest životinje koja je umrla i ostala neka divljač ili bilo šta pored puta i osetimo onaj smrad, znači,
ono je užasno. Međutim, miris koji sam ja osjetio nije dopiro od mrtvaka. Već od jednog gasa, tečnog gasa, nevidljivog tečnog gasa, to je zapaljivog gasa, koji se zove formaldehid, da, formaldehid, ili ti metanal, ili ti formalin, kako hoćete, ima dosta naziva, i on je zapaljiv gas koji se koristi u ne znam kakvom obliku za mrtvake kao neka vrsta, to jest nije kao neka vrsta, nego kao vrsta konzervansa, nepismen sam, kao kurac, konzervansa. Taj miris bih najbliže mogao da objasnim. Da li neko od vas možda ikada imao tegu kiselih krastavčića koji su propali pre jedno 10 godina kad je Tito bio živ? I onda otvorite i imate taj miris. Deset puta gore. Neka kiselinčuga mi se zabila u pluća, u želudac, u noge, u dupe mi se. Znači, ono je... Taj, znači, metanal je za žive ljude kancerogen, pre svega. I to meni malo nije vedrilo. Znao sam za metanal, jer dosta tih nekih projekata sam radio u raznim horror filmovima, u raznim emisijama sam slušao o tome i znao sam da je kancerogen. Koristi se i u drugim industrijama, pretežno ja mislim u drvnoj industriji za drva, u takvim nekim stvarima, tako može se naći i u ostalim nekim mestima i može se naći čak i u kući u nekim stvarima i možete da osjećate taj jak miris, taj odor, taj... Ja mislim da posle to, znači pre toga ide miris mrtvog ljudskog leša, pa onda ide miris metanala. Znači, ne znam kako bih vam opisao koliko to smrdi. Naravno, kao što sam rekao, izloženost formaldehidu može da zaradi kancer, ali također može da zaradi u tom nekom pakovanju, ako izvučete, možete izvučeti i neuropsihološke probleme, to je smetnje, uplu pluća, iritaciju očiju i smrt. Da, to sam zaboravio da kažem. Možete da umrete od toga. Ako imate veću izloženost, direktnu izloženost, na primjer, ne znam, nija, 24 sata, udišete. Sva sreća, nisam ostao dugo. Ne znam dok sam došao, prošli put prema što mi se prekinulo ovo, ali uglavnom ostao sam 10 do 15 sekundi, video, omiriso i vratio se unazad. Znači, bukvalno to je bilo to. Ali, pored formaldehida, znači mirisa metanala, sam osjetio još jedan miris u tom paketu koji mi jednako nije bio drag, i koji sam prepoznao zahvaljujući tome što smo svi mi nekada prolazili pored nekog mrtvog tela životinje i osjetili smo taj miris, ajde kažemo, ja ne znam kako bih taj miris mogao da opišem, te crkotine, ali svi smo mi manje više, ajde kažemo, osjetili to. Međutim, ako mislite da se tako osjeća ljudsko telo, ne. Iz dosta razloga. Tokom dekompozicije tela i ostalo, znači osoba čim umre, znači iste minute počinje dekompozicija tela, znači čim stane srce, mikroorganizmi u telu kreću da izjedaju sami sebe. Da izjedaju zapravo telo, da se hrane. Jer ono što nas čini u životu, to je držne su u životu, to hrani i mikroorganizme. I na taj način i oni funkcionišu i pomoću mikroorganizama. I mi funkcionišemo, ali postoji neki dobri mikroorganizmi, a postoji neki loši koje mi nosimo od osobe do osobe, naravno. I međutim, kada, kao što sam rekao, ljudsko srce stane, iste sekunde počinje dekompozicija. Znači, ima određeno sati, koliko šta, gde prvo se javlja ta ukočenost, pa to plavilo, šta već, nemam pojma, nije. Uglavnom, postoje četiri faze dekompozicije, četvrta faza je ono, skeleton si bukvalno. Međutim, tokom
prve dve faze dekompozicije, prvo što se osjeća jeste taj neugodan miris zbog otpuštanja raznih gasova, fluida, znači pored toga što, pored krvi, mokraće, i govana, raznih stvari, vi dobijete taj neki ceo miks jednog paketa mirišljave neugodne sveće mrtvoga tela koji ima 20 puta, ako ne i više, gori miris od prosječno velikog psa koji je umro pre nedelju dana. Znači, ja sam u tom trenutku mogao da osjetim, pored formaldehida koji miriše na te neke, na tu neku kiselinu i kisele krastavce ili šta već, znači, ono, 10 puta jače. Mogao sam da osjetim miris trulih jaja i miris izmeta. I to mi je ubilo radoznalost, mogu da kažem. Bilo je dovoljno 10 sekundi, znači ako sam proveo 20 sekundi u toj prostoriji, znači, ja ne znam. Tako da, šta je point ovog videoklipa? Point ovog videoklipa jeste da prezentujem to moje iskustvo, jer zaista od kad sam doživio to, htio sam, ali kažem, da pričam o tome, međutim, imao sam to, vagao sam da li je moralno, da nije, da li jeste, da li će biti ogavno, da li će biti creepy ili šta već. Mislim, ono, nisam vato nikoga mrtvog za sisiće ili ostalo, tako da, zajebavam se ja u streamovima, u klipovima, da bih imao možda, ne bi mogu dodolim ili šta već, ali verujte mi, jedno je film da vidiš na neko mak mak, a drugo je, baje moj, kad vidiš i osjetiš i svašta nešto, tako da nije baš zanimljivo. Također, pre 2-3-4 godine se u Valjevu desio slučaj da je lik radi u mrtvačnici i jebo mrtvake, i saznalo se za to tako što je njegova žena dobila te mikroorganizme ili te neke bakterije koje se nastanjuju samo u mrtvim telima kada je išla kod ginekologa, i na taj način je saznala da joj muž jebe mrtvake. I onda dolazi kući i spava sa njom. I jebe nju. Tako da, nije to toliko fancy kao u filmovima i ostalo, ili smešno kao što kad ja to prezentujem, ili šta već, neki će reći da nije smešno uopšte, ali dobro. Uglavnom, ta neka radoznalost je u svima nama, i teo sam zbog toga da vam ispričam tu priču. Kako je, šta je, naravno to nije neka, ajde kažemo, toliko verodostojna priča iz razloga što je to bilo 15 sekundi, što nije ništa zarad, ne znam, u odnosu kad bi bio pola sata, sat ili celo radno vreme, ne daj Bože. I druga stvar je ta što bih volio ovim putem da se zahvalim svima i da podržim sve ljude koji rade taj posao. Jer da ne rade ti ljudi taj posao, imali bi mrtve ljude po ulicama, po kontejnerima, po supermarketima, i niko ne bi brinuo o njima. I ovim putem se zahvaljujem ljudima koji nam verodostojan i pažljiv način, onako sa osjećanjem rade taj posao, i ako je jako gadan, i na bilo koji način da kopujete sa tim, znači da se suočavate, da li je to crni humor, da li je ono kao odvajanje osjećanja privatnih sa time i gledate ih kao, ne znam, nija mrtvo meso ili šta već. U mojim očima je sve to oprošteno, jer ako ti uđeš u tu prostoriju i radiš taj posao sa osjećanjem, ako vidiš tu osobu koja ti tu leži kao osoba, a ne kao vreću mesa, ti ćeš da poludiš. Tako da, jer tu ne pričamo samo o starijim osobama, nego pričamo i možda i o deci koja dođe tu, ne da Bože, nažalost, dešava se, nije bigo. Mladim ljudima, leševima sa raznim pričama kako su umrli i ostalo, tako da u raznim stanjima, oblicima i tako to. Tako da, želio bih da se zahvalim svima njima koji se bave tim poslom, znači
od mrtvozornika do ovog što vrši autopsije, što prikupljaju tela i ostalo. To je jako zajeban posao i ja to zaključio, mislim, to sam znao i to svako normalno zna, ali ja sam to zaključio od tih 15 sekundi provedenih u bolnici i u mrtvačnici. 15 sekundi. Mogu samo zamislim šta vi radite sa 8 sati ili koliko vam je radno vrijeme. Tako da, jedan veliki pozdrav za za vas te što to radite. Ne znam, kako se zovu u pičkama? Imaju ovi bre. Ovi se zovu bre mrtvozornici, ali imaju oni što obrađuju mrtvake. Ono, brate, ne znam kako se zovu, da ga jebem. Sad sam izgubio, brate, još mi ovako, brate, kad... Znači, i dalje mi ova kiselničuga u glavi, znači, ušla mi je ne samo u pluća, nego u petu mi. Što je bilo pre par, jebe majku piču. To je bilo pre par mjeseci i ja nisam trebao da jedem. Nisam. Ok, ovim bih volio da završim video. Hvala vam na gledanju videoklipa i ostavite vaše mišljenje i podržite ali jednim lajkom ljude koji rade takvu neku stvar i koji se bave i jedno srce tim ljudima koji se bore sa tim situacijama, a mi se vidimo u nekom drugom videoklipu.